meni često umetnost pomaže kao nekakvu sabraću da nađem. U trenutku se u nekom danu se osetim izgubljenim, usamljenim, iako sam okružen stalno ljudima, ali čovjek negde unutra se oseti jako sam. Jedina inspiracija koja može doći jeste iz samog života. Znači, muze me ne posećuju, ne dolaze neka čuda sa strane, već morate živeti nekako istinski taj život i radovati mu se i otpatiti ga i odbolovati i prihvatiti ga takav kakav jeste, jer te slike jesu upravo tragovi življenja. Nikad nešto ne pridajem sebi značaj da sam ja tu nešto mogao da nađem ili našao. Mene je nekako život uvijek zaticao. Ja sam samo živeo to što dolazi. Sam proces slikanja unutarnji je takav kod mene da dok god sam svestan da to ja radim, da ja slikam, to je loše. Mučim se mnogo i ja samo vežbam i godina sam već to naučio da što pre dođem u stanje kad sebe zaboravim. Diplomirao je vajarstvo na Fakultetu primenjenih umetnosti u Beogradu 1991. godine. Živeo je i stvarao u Beogradu. Njegovi radovi cenjeni u zemlji i inostranstvu deo su mnogih privatnih i javnih kolekcija. Imao je više značajnih samostalnih izložbi u Francuskoj i Japanu. Iznenada je preminuo u avgustu 2019. godine. Autoportret sa tuđim licem u galeriji RTS prva je izložba posle autorove smrti i obuhvata period njegovog stvaralaštva od 1992. godine, neposredno do kraja života. Autor teksta u katalogu je Dejan Đorić, dok su izbor slika za izložbu radili Saša Marjanović i Jovana Tucović. Milan Tucović bio je prijatelj naše kuće, izlagao je u galeriji i učestvovao u radu likovne kolonije RTS. Da bi razumeli Tucovića, morate da znate da je to bila jedna mudrica. Lepo obrazovana, ja sam mnogo stariji od njega i mnogo više sam učio od njega, ali je on poznavao i sazrcavao umetnost i stvarala što je jako dobro. Tako dobro obavešten, već ne govorim o tome kako je dobro naučen da vlada materijom, bilo kao skulptor, a to se da videti ovde, bilo kao slikar. Dakle, kad to imate, onda ćete shvatiti da je on nešto drugo još razumeo. Tucović je, nažalost, prerano prekinut u davanju tih odgovora na izazove vremena, a dao ih na najubedljiviji način. I vas ovde koje posmatram, vidim da vas da niste odoleli i nećete odoleti i dugo nećemo odolevati tom stvaralačkom šarmu Tucovićevom. Ova izložba se zove Autoportret s tuđim licem. Čini mi se da je to dosta srećno odabran naziv za ovu izložbu, a evo zašto. U pitanju je jedan prividni paradoks. Ako je nešto autoportret, to je na njemu je prikazano naravno naše lice, ako je portret, to je tuđe lice, a autoportret s tuđim licem to zapravo potire jedno drugo. Ali ako se zaista uživimo u slikarstvo Milana Tucovića, vidjet ćemo da njegovo slikarstvo zaista u znaku jednog takvog autoportretisanja. Čovjek reši da nacrta svet. Tokom godina ispunjava prostor, ucrtavajući pokrajine, kraljevstva, planine, zalive, brodove, ostrva, ribe, kuće, instrumente, zvezde, konje i ljude. Pred smrt on otkriva da taj strpljivi lavirint linija ucrtava njegov sopstveni lik. I evo upravo ove rečenice Jorge Luisa Borgesa, pisca o kojem sam dosta razgovarao sa Milanom Tucovićem, kojeg je voleo i na nekim njegovim slikama ćemo sresti Borgesov lik. Upravo ove rečenice govore o tome da je njegovo slikarstvo u znaku jednog takvog okretanja životu, hvatanja čoveka, hvatanja ljudske figure, ali je zapravo u svemu tome se sagledava njegov lik. I verovatno nije ni malo slučajno što je Milan Tucović vrlo malo svojih
autoportreta pravih napravio, jer sve drugo što je uradio, sve ove slike na kojima su ljudske figure, zapravo su njegov autoportret. Ovde je prikazano 27 radova i slike su poređane, nisu u hronološkom nizu, nisu od najranijih, pa da ovako kako idete, gledate, dođete do poslednje slike, nego su zapravo izmešani radovi. Meni se to čini jednim srećnim rešenjem, zato što na ovaj način možemo da vidimo i da pratimo razvojni luk stvaralaštva Milana Tucovića. Vide se te njegove faze, vidi se sazrevanje kroz vreme, vidi se kako je napredovao od 90. godina do 2019. Ali se vidi nešto drugo. Vidi se jedinstvo njegovog umetničkog rukopisa i vidi se jedinstvo umetničkog senzibiliteta od prvih slika ovde predstavljenih najranijih 90. godina pa do 2019. godine zaista postoji nešto što ove slike objedinjuje. To je nešto što svako može na svoj način imenovati. Meni je recimo uvek neki kvalifikativ igre primaran. Mislim da je Milan Tucović jedan od onih stvaralaca koji zaista umeo da se igra na pravi način, na najplemenitiji način da se igra i sa svojim stvaralaštvom i u svom stvaralaštvu i da zapravo ljude koji doživljavaju njegova dela i sam pozove da se uključe u tu igru. Nije slučajno da na njegovim slikama ima mnogo autora drugih umetnosti, ima slikara, ali ima i pisaca, ima muzičara i zapravo je čudesno kako u njegovom svetu mogu paralelno da stoje. Ovde imamo i Ben Isak, i Tom Waits, i Lev Tolstoj, i mnogi razni drugi likovi koji su potpuno različitog nekog duhovnog profila, ali zapravo ulazeći u ovaj Milanov svet, u svet slikarstva Milana Tucovića, oni su zapravo našli svoje mesto i na pravi način komuniciraju jedni sa drugima. Otac je bio divan. Kao deca smo mislili da on jako strog, što zapravo nije bilo istina. Imali smo tu sreću da smo i kao tinejdžerke i kasnije s njim imale onako jako neki blizak odnos, tako da negde imali smo i prijateljski i odnos opet kao i dva umetnika, kao kolege, kao prijatelji, tako da negde to dosta teško palo i meni, a i moje sestri ovaj njegov odlazak. Milan je bio prevashodno jedan jako dobar čovek, kao prijatelj je bio izvrstan, a kao umetnik je takođe bio izvrstan. Imao sam tu sreću da se i privatno družimo i profesionalno i ono što je interesantno, mi smo u ovoj galeriji pre 6 godina, 2015. zajedno sa dvojicom umetnika iz Japana napravili izložbu 2 plus 2. Naša dvojica autora i dvojica Japanaca na izgled razlikovala. Ja vidim jednu veliku sličnost u tome što u bezmerju pogleda Tucovićih figura i u treptaju svetlosti koje se nalazi gdje će to na drugoj galeriji, nalazim jedan isti motiv, jedan isti izvor, jednu istu potrebu. Kako objasniti sebe u vremenu, kako opravdati svoje postojanje. Ono što je interesantno, sad smo opet kod vas u galeriji, naravno ovim povodom koji baš s jedne strane nije lep, zato što je događaj vezan za preranu Milanovu smrt, ali s druge strane je lep događaj da ljudi mogu da vide šta je bio Milan u smislu, u profesionalnom smislu. Milan nije bio umetnik tog klišeja, nije verovao u te, kako da kažem, školske principe, da je imitirao nekog profesora, mislim, što je neka očigledna pojava kod nas nekog mainstreama. Milan je bio skrajnut što se tiče toga, on je imao neki svoj izraz, autentičan i samosvojan.
s početka kada vidite slike iz 92. i do ove posle slike 2019. vi ćete vidjeti jednu pročišćenu formu, jedan izraz slobodniji. Prosto negde u samom početku njegovog stvaralaštva postoje određeni simboli, narativnosti, koje je Milan naravno kao mlad autor, čitajući Junga i njegovu knjigu o simbolima, utkao u svoje slikarstvo. Kasnije on to pročišćavao vremenom i dolazio do nekih likovnih elemenata, a naravno uvek je u svom delu i ostavio jedan deo poetičnosti, odnosno ljudske figure, da bude prisutna na njegovim slikama. Ono što je za mene najdragocenije u druženju sa Milanom je u stvari bio taj osjećaj bliskosti. On je povezivao sve nas u jedno društvo. Kad je on nestao, maltene kao da smo se svi izgubili, kao da smo svi prestali da se družimo. To je ono što je bila njegova najveća vrlina. Znači, potpuno odsustvo bilo kakve sujete, bilo kakve zavisti. On je svakome hteo da pomogne i voleo je to što smo mi radili kao što smo i mi voleli to što on radi. Setio sam se jedne slike Jana van Eycka. To čuvena slika Arnolfini i njegova žena, na kojoj na zidu iznad ogledala stoji potpis Jana van Eycka gde piše Jan van Eyck je bio ovde. Ulazeći ovde u galeriju imao sam upravo taj osjećaj. Milan Tucović je bio ovde. Odnosno, on je bio tu dok je slikao te slike i ostao je zauvek u tim slikama. Te slike zapravo vode sa nama stalni dijalog. Možemo preko ovih slika voditi dijalog sa Milanom. Teško je izmeriti uticaj koji je Milan imao na mene kao umetnika i na moju odluku da se bavim umetnošću, s obzirom da sam odrastala uz njega i izbjegavala sam često i da idem u vrtić i ostajala sam u školu i ostala sam sa njim i družila sam se sa umetnicima. Ceo taj svijet mi je bio onako magičan i negde mislim da stvarno je lepa stvar kod dece koje imaju tu sreću da odrastaju sa umetnicima, da nekako taj dečji svet mašte je negde povezan sa samom umetnošću i lepo kad se odrasta u to. Ono što je uticalo i pogotovo u zrelim godinama negde na mene su njegovi stavovi o umetnosti samoj, o smislu umetnosti, onome čemu umetnost služi. I kad bi moje radove povezivala sa njegovim, povezala bi upravo to, taj pre svega odnos prema umetnosti i eto ono što umetnost bi trebalo da komunicira. Milan je čovjek koji je jako brzo razmišljao, koji odlično poznaje figuru, koji ume da napravi koncept. On je čovjek bio fantastičnih ideja, koji je na vrlo, vrlo brz način umeo da odreaguje na neke stvari. Vidi se da je on prošao školu vajanja, te figure su nevjerojatno snažne i vrlo su uzbudljivi ti naglašeni predmeti gde on na slikama prikazuje te neke trodimenzionalne stvari i u pravom smislu, tako da vi prosto ne znate šta je iluzija, šta je stvarno. Dakle, to je nešto izuzetno značajno u tom njegovom delu. Thank you.
kao prvo imao puno prijatelja, što već dovoljno govori o njemu kao čoveku, a kao prijatelj je bio izuzetno topao, izuzetno srdačan čovek koji je zapravo posjedovao neku magiju življenja, ako se tako može reći. Gde god se on zadesio u društvu, zapravo nekako društvo je počelo da diše jednim drugačijim ritmom. On je nekako postojao spontano i središte tog društva, ali ne na način da bi se on nametao i da bi zapravo želeo da skreće pažnju na sebe, koliko on zapravo voleo druženje, voleo ljude, plenio ljude svojim šarmom i svojim humorom, pričama, svojim lucidnim zapažanjima o umetnosti i u životu, tako da šta god ste došli kod njega, da, bilo da razgovarate, bilo da nešto čujete ili da vam pomogne ili da ga samo vidite, mogli ste da budete sigurni da ćete odatle otići izmenjeni na jedan dobar i na jedan lep način. Družili smo se, znali smo se, razgovarali smo, razmenjivali smo iskustva. Imao sam tu lepu sreću da prisustvujem nastanku nekih njegovih dela. Svraćao sam često u atelje. Naučio sam mnogo toga o slikarstvu kroz te razgovore i zapravo kroz posmatranje kako slika nastaje, kako se rađa. On mi je pri tom i pričao nešto o svojim slikama. Ja sam svoje neke utiske njemu govorio. Posle smo onda naravno razgovarali o književnosti i o mnogim drugim temama. Tako da to druženje je, verujem, mene izuzetno obogatilo i odjeke tih susreta i tih druženja i tog odnosa sa njim, verujem da će se osjećati u nekim mojim tekstovima. Pretpostavljam i verujem da je nešto od moje energije uticalo i na njega i to je bio jedan plodonosan susret, rekao bih, koji je evo imao i neke konkretne rezultate. Jedan veliki triptih Milan je nazvao Da ne budem za uvek ja, što je zapravo poslednji stih jedne moje pesme. Tokom nastajanja tog triptiha ja sam često svraćao tede i posmatrao sam kako likovi izranjaju jedan po jedan i kako se zapravo na toj sceni, na tom triptihu i prikazana jedna scena, kako na toj sceni se rađaju likovi, kako iskrsavaju u boji i on nije znao za koji naslov da se opredeli, a nekako se dogodilo da je tih dana jako čitao tu moju pesmu koja se zove Predstava, koja se završava upravo tim stihom Da ne budem zauvek ja. Čovek neverovatne energije. Tom svojom druželjubivošću je nekako očarao sve oko sebe. Umeo je da tako posle kratkih susreta da se ljudima bude blizak kao da ga znaju godinama. To je neverovatno koliko on toga uradio i velika je šteta da takva jedna velika ličnost bude prekinuta u najvećoj stvaralačkoj snazi. Razumiti delo Tucovića, mora se znati da je bio pravi erudita, jedan dobar poznavalac, ne samo zanata slikarskoga ili vajarskoga, sasvim svejedno, već je dobro suzercavao biće umetnosti. Znao je da se upita šta je to stvaralaštvo, šta je to što provocira čovjeka da se bavi stvarima kao što su slikarstvo, stvaralaštvo, umetnost i tako dalje. To je vrlo važno. Jer kad se to zna, onda se može razumeti kako je izvanredno dobro shvatio onaj trenutak kada smo na početku agresivne postmoderne počeli da čeznemo za tradicijom i tradicionalnom. On to znao da iskoristi. Nije bio usamljen, naravno.
To je jedan dobar četverac, ako se ne varam, koji je uplovio u to vreme u našu maticu stvaralaštva likovnoga. To su pored Tucovića Dunjić, Krunić, Dolovački. Mislim da je srećan termin za definiciju toga vrlo rano iskoristio, valjda da bi objasnio delo Risimovo Lazar Trifunović, kada je pokušao da objasni šta su to moderni tradicionalisti. E, a oličenje tih modernih tradicionalista krajem 90. i početkom 21. veka bilo su bio ovaj četverac koji sam vam pomenuo. Mogli ste da uživate u lepoti slikarske materije. Mogli ste čak da njihov narativ ili njihove ikonografske slojeve sa zadovoljstvom iščitavate, nisu jednosmerni. I kad sve to stavite na fon onoga što nam se nudilo kao neko avangard postkonceptualno otvaranje nekih novih puteva, onda ste videli da su ovi tradicionalisti našli odgovor na ta pitanja. I otud velika popularnost njihova i moram da kažem, to su imena ili slikari koji su živeli od slikarstva. Malo je ko žive u to vreme od slikarstva, a ovi koji sam pomenuo, svi su živeli od slike i od svog posla i od svog zanata. To već nešto govori ne samo o njima, nego o nama, o vremenu u kome su oni delovali. Praznina koja je ostala iza njega je golema, pre svega u razumevanju, u tumačenju umetnosti. Ono što je on radio nailazilo je na dobar odziv kod najšireg sloja onih ljubitelja, pravih ljubitelja umetnosti. Zbog toga je njegov gubitak, uz to što smo izgubili izuzetnog tvorca, slikara materije kakvog skoro i ne samo materije, znate, njegovi likovi, psihološke proponiranja i tako dalje su van serijska. Dakle, kad to imate, onda vidite koji je to veliki gubitak. Prerano je otišao. Ideju gospodina Roka Kvaternika, Milana Tucovića i kolekcionara Nina Perića došlo se na ideju da se napravi međunarodna likovna kolonija Fecit Grožnjan, gde bi se okupili ljudi i umetnici iz eks-jugoslovenskih prostora, svih bivših jugoslovenskih republika. I to je neki pokušaj da Milan se jako radovao toj ideji, zato što je on bio jedan od ljudi koji su tu organizaciju sproveli i on se radovao konačno nekom susretu tih ljudi kao nekadašnji bivši Jugoslavije da se prosto razmenjuju različite iskustva jer je jako volao i određene i hrvatske slikare, poštovao i slovenačke takođe i ovaj nekako je želeo da to ponovo zaživi ta ideja tog nekog međunarodnog skupa. Slika Povratak delegacije je poslednja nedovršena slika moga oca. On ju je slikao na jedan neuobičajen način. Radio je na skicama, pa je onda pravio često pauze. U okviru osnovne kompozicije menjao je raspored figura i razmišljao je dosta o njoj, jer je nju smatrao kao krunu svoga stvaralaštva i kao jednu sliku koja će objediniti negde tematiku svih njegovih slika. Na njegovim slikama od početka stvaralaštva su se nalazili radnici. Iza njega je radnik bio zapravo onaj realan čovek koji živi, koji zarađuje, koji negde ovu zemlju stvara, a za nju i gine. Imamo tu delegaciju sa leve strane koja dolazi i po hiljaditi put donosim tim radnicima novu vest, nova obećanja.
I ono što je interesantno na samoj slici, ako pogledate, to su i kostimi. Kao i na većini njegovih slika, ne može da se odredi jasno vreme, epoha u kojoj se sve to dešava, jer na kraju krajeva nije ni bitno. Na neki način se istorija uvek ponavlja, da je u celom tom cikličnom ponavljanju uvek istog, na kraju postoji taj neki izlaz koji vidimo u gornjem levom uglu, jedan komad svetla u celoj toj onako gužđuristim silosima koji pritiskaju te ljude. Imajući tu privilegiju da se družim sa Milanom Tucovićem, odlazeći svakodnevno skoro u njegov atelje i naravno on dolazeći u moj, posmatrali smo jedan od drugog kako stvaramo. Uvek smo u tom kontaktu želeli da postignemo jednu novu ideju, da u toj komunikaciji ja govorim o svojim slikama šta želim da kažem, takođe i on. Prisustvujući jednom delu stvaranja slike Povratak delegacije, imao sam tu čast da mi on ispriča jedan deo njegove ideje koja je bila načelna i ono što je on govorio, to je da u tom donjem pojasu, toj horizontali, pojavljuju se ljudi iz različitih socijalnih slojeva. Sa leve strane je on hteo da napravi taj socijalni sloj jednog višeg establishmenta, a s desne strane je običan narod i neki radnici. Oni su jasno razdvojeni levom i desnom stranom i tu se oni susreću po toj horizontali. Horizontali kao nekog materijalnog ovog života, gde su svi u suštini prolazni. Naglašavajući tu horizontalu, on je stavio jednu metalnu prečku na slici, koja je delimično isprekidana s desne strane. Pokušao je da zatvori to nebo, to mu je bila ideja da potpuno ima samo jedan trak svetlosti koji dolazi s desne strane, koja je prekinuta tom gredom, gde u stvari taj prolazak je želeo da naglasi ka vertikali. Ono što je interesantno, Milan je uvek slikao slike sa ljudima koji su u prvom planu i oni su nekako uvek bili završeni, gotovo do kraja urađeni. U ovom slučaju imamo tu situaciju da je pozadina završena, ljudi nisu do kraja naslikani. Kao da je slutio to da će on nestati, tako su i nestali ti ljudi sa njegove te slike, koje naravno nije naslikana do kraja. Za mene početak slike Povratak delegacije. I mnogo sam prethodnih skica napravio, od kojih sam sklopio taj neki akvarel i tu neku celinu. Mislim da ne mogu sad da vam pokažem svu neku ubedljivost i snagu onog što se nadam da će slika biti, jer sam našao jednu fotografiju koja je bila onako povod za sve ovo, mlinova napuštenih nekih, ja mislim da je negde u Nemačkoj. I ta olovna boja, tamna, nekog prostora, ta hladnoća, jeza koju taj prostor iz sebe isijava, je mene privukao, jer deluje potpuno postapokaliptički, deluje bukvalno sablasno. I razmišljajući o nekakvim našim životima, jeste da mi stalno očekujemo nekakvu delegaciju i nekakvo rešenje koje će doneti neko sa strane. Dakle, jedna pomalo godovska tema večitog čekanja nekog razrešenja. Smenjuju se delegacije koje odlaze u centre moći, vraćaju se ozareni s polja, a unutra ni sami ne verujući u bilo kakvo rešenje koje su doneli. Stoga sam napravio dve grupe ljudi koje neće biti baš podeljene na dobre i loše momke, već će biti u jednoj i drugoj različitih ljudi, i oni koji veruju i oni koji sumnjaju. Jer besmisao rešenja koje donosi delegacija obeležava i delegaciju i one koje čekaju delegaciju. Tom besmislu koji se događa u toj pozornici koji su ti mlinovi iza, gradim celu tu sliku. Puno sam se lomio da li tu jednu centralnu figuru koja nonšalantno širi ruke i obećava sve i svašta, uopšte da stavim. Jer mi je još jezivije bilo kad njega nema. Jer je sama praznina centar u tom slučaju tog događaja. Međutim, iz raznoraznih razloga sam vratio tu figuru, jer sliku sam i tako počeo da radim, pošto je ogromna i traži neko vreme, ja sam onda počeo da radim tako što slušam ljude koji dolaze kod mene. Svako ima nekakve ideje i pokušavam da ta slika u izvjesnom smislu bude i zajednička slika. Dolaze razni prijatelji, slučajni gosti
koji kažu uvek nekakvu novu misao. Bio sam, dakle, skinuo tu centralnu figuru i poseta jednog čoveka koji je bio krajnje neobičan, iz vrata rekao, obratite tog čoveka tu, jer je on na samoj skici prepoznao. U jednom trenutku mi je rekao, to je možda i centralna figura današnje svetske politike, jer tu ima i običnih ljudi i ima poznatih ličnosti iz sveta politike. Shvatio sam da u stvari to je jedan planetarni fenomen. Da smo mi već izgubili svi sigurnost, pa čak i same velike sile gube polako poverenje da uopšte neko upravlja svime ovim. Tako da taj strah od svega ovog biva još veći. Jer kad vi imate nekakvu silu, nekakvog dežurnog policajca, vi pretpostavljate da on nešto zna i da on ima nekakav cilj. Ali ono što je jezivo u svemu, imam osjećaj da svi polako gubimo ideju kud dalje i šta dalje. Živim od ovoga što radim. Velike stike su mi uvek nešto što radim paralelno onom što radim svaki dan. Radim, ja dosta slikam, pravim objekte, slike, crteže, akvarele. Najveći deo posla za mene je završen. Postoji skica, crtež i nanet. Sad ide to samo slikanje i jedva čekam kad ću početi i uživam u tome. U jednom trenutku sav ovaj crtež će nestati, tako bar sam ja našao da mi odgovara to, i onda ću brisati boju i tražiti ponovo taj crtež, poput nekog arheologa, tražiti šta je dole ispod i ostavit ću u tom periodu da se osuši to i nastaviti da slikam dalje. Ali znači ovo je početak ozbiljnog slikanja. Slika ostaje do kraja otvorena i ni ja ne znam da li će baš ovako izgledati, ali ono što je negde možda moja ideja iza svega toga jesu upravo ti mlinovi. Oni će biti nositi, u stvari, biti stožer te slike. Oni deluju surovo, kažem tako, olovno, hladno, ali su ipak oni okrenuti nekakvom nebu i kao da nekakav materijal koji prerađuju primaju negde od ozgo. I često na mojim slikama taj izlaz je u stvari negde gore, negde van slike. Nije ni u perspektivi slike, sumnjam čak i u minus perspektivu samog posmatrača, već onako gotovo rezignirano još jedino od ozgora očekujem neko rešenje. Mislim da ću izostaviti zrake sunca, ali ostaviti osjećanje da svakog trenutka mogu probiti. Jer naša situacija je takva, sunce se kao da se teško vidi. Ali naravno, pošto sam optimista kao čovek, hoću da stavim sve to na jednu ivicu noža, na tako blisko besmislu, tako blisko nemogućnosti bilo kakvog rešenja, a da latentno iza toga ostavim mogućnost da to rešenje može doći svakog trenutka, jer tako i živimo. Nekoliko godine vozio sam auto za Požegu. Slušam brandenburški koncert. Penjem se uz rudnik. Pada krupan sneg. Ja se rasplakao. Skrenuo sam, meni toplo u autu. Pa to ni jedan vladar u tom periodu kad je nastao brandenburški koncert sebi nije mogao da priušti. Da mu ceo orkestar sedi u njegove koči, da mu je toplo i da gleda kroz staklo prirodu. I ja stalno žudim za nekom radošću, jer sve će proći. Da li nam bio sad ovaj, onaj, da li smo platili račune, nismo platili račune, lopata će sve poravnati, nema nikakav problem s time. Ali da li smo se danas radovali, da li smo se upoznali, da nam je bilo lepo. Meni je to nešto postalo ovako već dugi niz godina mera kvaliteta života. Ja bih samo nadovezao na njegovu rečenicu iz filma sve to lopata poravna, a na kraju ostanu slike iza te lopate. Tako da ljudi koji znaju Milanovo stvaralaštvo shvatit će kroz vreme šta je bio Milan i ko je bio Milan. I've been calling out your name. I've been around the city looking for
some faith. Now it's too late. My lungs are filled with dirt. It feels like my head exploding. My heart is filled with dust. 'Cause I've been down, down, buried under the ground, far away from the sea. 'Cause I've been down, down, buried under the ground. The trigger's getting rusty.